Majka Davida Dragojevića Biljana večeras je gost u Šimanovcima u emisiji kod Dušice Jakovljević. Kao što se očekivalo, ona je odgovorila na sva pitanja koja zanimaju javnost, od toga gde je i kako je Aleksandar Subotić, Davidova bivša verenica, do toga kako ona gleda na novu vezu njenog sina. Aleksandra je i dalje kod mene sa ćerkicom Magdalenom. Sada je okej, potpuno se je transformisala od onoga što smo gledali u realitiju. Iskreno, ovo niko nije očekivao. Možda je ovo samo trenutna situacija, poneo ga je zatvoren prostor. Da je Aleksandra tu, do ovoga ne bi došlo, rekla je Bilja i dodala. Jako sam ljuta na Davida što dozvoljava da Mića upravlja njim. Tera ga da prizna šta osjeća, da ustaje pred svima i slično. Ja u tu vezu ne verujem, to je naduvana priča, ali vreme će pokazati svakako. Mislim da se Ana Kore sa njim samo igra, priznala je ona. Dragojevićka je takođe priznala i da Subotićeva više ne prati zadrugu. Aleksandra ne prati više reality, na početku smo gledale zajedno, ali kada je sve krenulo da se dešava, prestala je da prati. Magdalena je mala, ona ne zna o čemu se radi, ne zna ništa o tome i trudimo se da tako i ostane, ispričala je Biljana.